imam, Janus. A hoći da si istekne, šta vam je bre? Tako ajde, da, Janus, dosta! Rekao sam Miljanu, sad ću reći drugu osobu, jako bi glupo, jako bi glupo bilo Dragiću sad da te navedem, znaš. Ne, ne, jako bi glupo bilo te navedem sad iz, mogo bi ti reći par razloga i nekih situacija gdje otprilike sam vidio neke stvari, ali ću te navesti. Mislim, jes malo glupo da ne bude ono što sam, što si dva puta uletio mi onako. Mislim da ne treba da se, mislim da ne treba da se praviš pametan previše nego što jesi ovdje. Mislim da je dovoljno ono što si ti ovaj onako da kažem ovo do sada da je dovoljno što s tebe tiče, sve preko toga ti ne bi išlo pod ruku i ne bi valjalo. Navešću tebe kao foliranta jednog gdje ovaj nisam pratio reality od početka, ali sam otprilike mogao da vidim neke stvari i čujem što si otprilike radio ovdje, a posle toga si da kažeš te krivio, kritikovo tako neke stvari ovdje gdje mislim da je tvoja veza također jedna od veza ovdje koja je jako isfolirana, gdje ja ne vidim tebe uopšte u ovom odnosu, pogotovo ovu mladu djevojku ovdje koja nije ono što jese, ali mislim da si je svojim foliranjem navuko da oba... Odgovorim, da mi odgovorim. Možeš sad odmah krenuti ako ti nije problem. Kad sam u vezi s Aleksandrom za nju, da je najgora djevojka na Balkanu. Da, zbog toga što je ostavila Dejana. I onda da sa mnom ulaze neke razne. Smatrao sam da ga voli. Pa ti rekao da bi... Kad bi ostavila Dejana radi tebe da bi bio s njom. A ti rekao da kad bi ostavila Dejana radi tebe da bi bio s njom. Da je ona slobodna djevojka i da sam ja možda slobodan momak da bih bio s njom. Možda. Okay. Evo, izvoli. Rekao čovjek da je najgora djevojka na Balkanu. Da, to sam ti. Posle tog postupka kada je ostavila Dejana. Mislim da ideš nekim stvarima. Mislim da ide... Jebo mate, ja sam čuto Zorice, majke, nisam se jednom ubacio. Ma ne vredi pri razjarena banda, čutite ljudi. Ne bi to, ali mislim da ideš nekim... Ući ćemo budžet i bit ćemo kazni, koji vam je kurac? Izvoli, hteo si da mi odgovoriš. Pa, vjerojatno to kažeš zato što sam prevario sa palčicom, ali tako? A sad kritikujem neke osobe koje to isto rade. I ti si prevario svoju ženu, pa ovdje kritikuješ neke osobe koje su to uradile. Tako da smo slični po tom pitanju. Koga sam ja kritikuo? Da li se ja foliram? Samo sekund. Moraš da mi daš polako. Polako. Odmah udaraš. Koga sam kritikuo ja koji je prevario svoju ženu? Redom ovdje kritikuješ. Ma druže, stani da ti odgovorim. Koga sam kritikuo koje... Jesi li rekao da je Zvezda glavni krivac? A koga sam kritikovao? Pa evo, a sami ti, jesi rekao da je on kriv? To je da kaže kritika. Ja, dobro. To je kritika. Kritika je ovo. Ne, to je ono što ja kažem realno da nije možda lijepo. Jesi li ti išao i mijenjao djevojke ovdje jedna, druga, treća, nikoga a sad kad radi mijenio to Milica ti je pljuješ? Druže, ti si, vidiš, rekao sam ti malo prije da ne treba da se praviš pametan. Pa i ti ne moraš da praviš pametan jer ti je teško da spojiš jednu rečenicu, da ne bude, brate, razumiješ, znači, razumiješ. Ne bi volio da se, gdje sam ti objasnio. Oda, čekaj, pa rekao da se foliram u vezi, da kaj da se ne foliram, da ja stvarno imam emocije prema njoj. Ne, volim da sam ovdje već skoro 7 mjeseci sa njom. Koga voliš ti? Ja, ti si psihopata, druže. Da, ja sam to pokazao svojim gestima što svaki dan ovdje njoj kuvam kafu, idem u prodavnicu, spremam hranu i svašta nešto. Ova djevojka, njena porodica nisu ni svesne kakav si ti psihopata prema njoj. To je tvoje mišljenje. Pa to će biti moje mišljenje i normalnih ljudi, druže. Ali mi opet nebitno. Ali ne treba da ti bude nebitno. Daj mi argumente. Treba da ti bude nebitno. Da ti dam argumente. Dobre, da li neko želi da ide da malo prijatelj, pa da se vrati? I da nisi iskren prijatelj Filipu Caru. To bi bilo fenomenalno. I da ste vi konkurencija jedan drugom. Da mu nikad neće oprostiti neke stvari, a ovo ste kao prijatelj. Samo se lepo istežite, na krevetima super. Rekao sam ti da ne pravi sam previše pametan, jer nisi puno pametan. Pa ne smatram ja tebe iskreno inteligentnom osobom. Ti nisi inteligentan, nisi pametan, nisi kvaran. Okej, tvoje mišljenje. Pa moje mišljenje. Ne želim ni biti nešto dobro prema vama, a ni prema tebi. Naravno, i te i ne treba, to je to. To je, naravno, ja kad mi njega kaže, ponavljajući, hvala lepo, doviđenja, prijatno. I naravno, što se tiče da kažem, da prvo mesto... Na prvo mesto jako bi ružno bilo da ne stavim Anu ispovi, baš folirant sad. Ovi 50 žen nisu primali kad su bili mali. Jako bi bilo ružno da ne stavim Anu
kao prvo kao foliranta, jer bi ja sad bio folirant. Za mene Ana je, da kažem, folirant. Već sam objasnio dosta nekih situacija. Najveća situacija koja me Ana baš onako šokirala, gdje si pokušala da kažeš, gdje si pokušala nekim svojim stvarima kod novinara svojom pričom da meni nametneš da sam ja izmislio neke stvari. Molim? Meni je to foliranje. Meni je sad ovo je sad tvoja reakcija. Da, kod novinara da si ti... Da, kada si rekla da ovaj... Kada si novinaru rekla da si ti meni rekla kako se zove, da su tebi dali odobrenje da uđeš, a ne nešto što si mi već rekla. Ne, ja nisam na tebe ništa prebacila. Ja sam na sebe prebacila da sam se loše izrazila i nisam dovršila ono što sam rekla. Da, ali ispalo je stvarno tako da ispada da kao da sam ja to zakubo nešto daleko bilo. Ne, nijedne sekunde. Daleko nijedne bilo sam ja zakuo. Nijedne sekunde nisam na tebe loše. A stvarno si tako i pogledala me i dobacila mi 2-3 puta kako ja namještam možda nešto kako sam ja namestio. Ja tako samo mi je baš mislim da ti izgledalo, nisi iskreno. Trebao da preneseš uopšte kao moj prvo, sad tvoj razgovor. Evo samo evo ljudi možeš ovdje. Možeš samo da mi da, da, da ne, dam da ti repliku kažem, to na ovo ovako, što to da sam ja prenio. Vidi, slušaj ovako. Slušaj. Alo, legendo! Sat i 20 minuta. Evo ovako da ti kažem. Ja ništa... Pa mene ne boli, ne zanima me. Ne ta, druga. Ovo sam izvadila. Evo ovako. Da, baš mi boli. Ja premio... Žao mi je što ne mogu da stavim stare za drugare. Pa jel mogu da saslušam, molim vas, evo, eto, ovaj, želim ja da ništa čuje. Nisam Ana prenio. Ja sam sjedio u pubu. Dobro. Gdje je Zvezdan došao. Kako nema? I govorio mi, molim te mi, reci šta je bilo. Dobro. Ja nisam otišao da tražim nekoga i da mu kažem nisam to. Nisam ni mislio da si išao namenski. Razumiješ, to nisam uradio. Nisam... Niti bi ja uradio to ikad u životu. Okay. Baš iz razloga, evo, bili su oni kad sam rekao dva puta, molim te, nemoj da ti pričam. Ja rekla da si ti išao namenski da tražiš Zvezdana. Ne, rekla si jednom trenutku, evo, ja vi šta vi pravite... Ja sam rekla da nisi trebao ni da mu ispričaš. Evo šta vi pravite od njega, samo ti nisi kažem. Nisi trebao ni da mu ispričaš to. Trebao si po evo meni ovako, da kažeš... Da li ti misliš da ja nisam trebao da ispričam ako mi čovjek tri puta vidi da nešto nije u redu, da mu ne kažem i sutra ovdje nešto... Pusti se, ne znam, ja postavljeno pitanje i ja se pravim lud. Pa ne, onda će, onda, ne znam, meni to nije, ja ne bi išla znaš, i prenosila. Ispalo je to kao ne da ide ona svađa, samo ti kažem, ispalo je kao da ona svađa uzrokovala tim što je on došao kod mene da me pita ovaj, za te. A ja sam njega molio da ne uradi ništa. Znam, bili su čula tu. Sam to. Ali stvarno ti kažem da sam ja ga sam molio. Ja sam to čula. Ne znam što znaš, si ti pronašao da sam ja tebe isprozivao. Pa zato što sam se stvarno osjećao ko kurac, iskreno ti kažem. Ne. Evo, ja ću da ti objasnim. Ja sam čak i Marku Đedoviću na intervjuu rekla da je moja pogrešna terminologija blagoslov izazvala haos. Upotrebila sam i pogrešnu reč i nisam ti dovršila jer smo se nadovezivali, a inače sa Miljanom, evo, koji mi je rekao da imam problem ovde da ne dovršavam svoje kako misli. Ljudi imaju mnogo što para, je tačno. Ono što je moja greška, ja sam to izjavu ne dovršavam. Ja novinarima nisam rekla da si ti kriv, nego da ja u razgovoru sa tobom nisam tebi rekla, ti si meni rekao ajde sve, ali da iznosiš to zbog njegove ćerke. Ne, ja sam ti rekao, ako imaš, ako je gledaš kao svoje dijete i ako njegovu majku... Ana, ne vidim te, Ana. I ako njegovu majku... I ako njegovu majku onako poštuješ, ja nisam samo rekao... Nisam to trebala da kažeš. Da, nisi možda trebala te stvari da kažeš baš zato što je on tata to djeteta. Tako, i ja sam ti na to odmah rekla šta ako sam imala blagoslov. A nisam ti rekla... I ja sam samo digao ruke tako, i rekao... Tako, ja ti nisam... jer tu sad ispada da sam ja zvala, a više da ne pominjemo dete, molim ne, te. Ja nisam životom neka, ni spomenuo. Ne, samo ti kažem. Niti želim, ja nikad neka ne bi spomenuo. Neka ispadne samo da je... To bi sada ispalo da sam ja sad planirala, pa se čula, pa rekla, reći ću to i to, pa sad je to ispod da imam blagoslov. Ne. Ja sam imala želju i volju da pitam da li su one saglasne da ja uđem. Sve to u redu, iz razloga što smo mi jako bliski. To je najmanji i problem. I dobila sam, naravno, ako ti misliš uz tebe smo uđi. Ništa šta ću ja ovde reći, niko nije znao. To su totalno druge eto, priče za tako oni. Tako da je moja krivica što ja nisam tako decidno tebi i
rekla napolje. Ama vjeruj mi da ja nisam uopšte ni očekivao tako nešto da ni da mi kažeš ni ti bilo šta. Razumiješ da bi ja otišao nekome da kažem. Ma ne bi... Da stvarno misliš da ja njurim nekoga od vas, da ja nekom nešto prenosim. A kada sam ja rekla da ti juriš? Ja ne, nego ispalo je tako. Ne, ne, ako je ispalo, ja ti samo kažem da ja to nisam pomislila. Nije, ne, samo ti kažem. Ja sam čak i čula da si ti rekao, molim te, nemoj da kažeš, u smislu da ne napraviš problem. Evo ja ti sad kažem, ja ne lažem. Ja sam ga molio da ne napravi ništa. A mi od tada nismo ni razgovarali da bi mogli da se sada pogledamo i sporazumemo. Moja greška je u cijeloj priči bila što ti ja nisam lepo objasnila zašto sam ja dobila odobrenje. Ja mogu da se zakunem. Kad si ušla ovde, nebitno si ti, ja sam Zvezdanu rekao i prišao, molim te, nemoj nikad da je uvrijediš bilo šta. Rekao si mi to. Ali to je stvarno tako. Rekao si nemoj da iznosiš ništa, ispašće ovako. Da... Ali ne bi to, nije to. Okej, okay, ovo smo okay, razrešili, završili, to je to. Okej, okay, Milica Veselinović pa Ivan. Nema Milice, izvoli Ivane. Može, evo. A tu si, pa sedela si desno. Dobar dan svima, dobar dan poštovanim gledalcima. Ja zaista danas nisam raspoložena da obrazlažem bilo šta. Za mene su to Žana, Tamaris i Bora. A?